só entender. Но животный дети, ну что на этом свете, дети не больше от истины. Насилие не дозволено никому. И державе. Зато я. Мир. Прихватам смерть по пресуду ovoga. Osuđen sam zbog nepristajanja da za milost molim. I što nisam govorio ono što bi želeli da čuju. Država i zakon i dobro. A nisu. Da su sudije i njihovi nalogodavci mudri. A nisu. Presude rodoljubive, pravedne, a nisu. Rekoh vam, nevaljarstvo brže trči nego li smrti, vi ćete s tim nevaljarstvom morati da živite. Pošto imate trenutnu vlast i visoke zaštitnike, nikako ne znači da nećete morati da položite računa o vašem životu. Grdno se varate! Dolaze mlađi, nezaduženi koji vole istinu i koji će vas jednoga dana na neki drugi sud da izvedu. To je ono što vam proričem ja, koga ste osudili na smrt. Pitam se od vas. That's fair.